bila velika ideja sve četiri opštine da makar na ovom prvom projektu pokažemo neko jedinstvo i mislim da i ono vreme koje je proteklo dok smo se dogovorili oko funkcionisanja regionalne deponije bilo malo duže, ali je taj dogovor dao rezultat i mislim da je regionalna deponija ispunila sva naša očekivanja, barem za opštinu Bela Palanka, vidim da se kolege slažu oko toga i mislim da je to prvi projekat koji je dao dobru ideju da se i oko ostalih projekata koji trebamo da radimo zajednički udružimo i sigurno ćemo imati sve bolje rezultate ako nastupamo udruženi prema i ministarstvu, prema Vlade Republike Srbije, naravno i prema Evropskom fondu. Da li možda već postoji neka ideja za zajedničkim projektom? Pa naravno, vidimo da i ministarstva naša i Evropski fondovi insistiraju baš na udruživanjima i insistirat će da upravo finansiraju neke regionalne projekte. Mi konkretno sa opštinom Babušnjac imamo neki zajednički projekt u toku realizacije ili rekonstrukcije ili izgradnje novog puta od Bele Palanke do Babušnjca. To je neki prvi korak neke naše bliže saradnje. Nadamo se da ćemo naići na razumevanje i kod ministarstva i kod evropskih fondova i uspeti da realizujemo taj, da kažemo, zajednički veliki projekat.